Алло, брат мой, что радиш, бе, Петровичу? Кажи ми, брат, имаш ли да ми позабиш конопец? Дуге сад ми требају. Конопец, брат, оно ко знаш као, брате, као бойци, што јуре краве с ласо, оно, то ми треба, брат. Да се обесим, бе, брато. Раскинуло сам си Елену, бе, брате. Ма она мени, бе, брато. А, брате, појел сам њену толумбу, брате, упо се стичару, док била у ВЦ, бе, брате, бе. И налютила се, бе, брате. Била претерано свежа, брате, гледала ме, бе, брате. Ма не Елена Толумба, бе, брато. Каже, дече се забавља са дрчника, бе, брато, бе, ја дрчник. Ништа, ајде, брате, ќе се чујемо после, ајде, ајде. Брапо, хтела сам летети. О, брапо, крила ми узели. Шта кажеш, брапо? Ма не плачем, упала ми бе мушица у око, бе, брате. Што не идеш да видиш дал ми има испред сграду мало, а? Ај прошети се, брате, не гледај му очи по много, брате. Браво! Ало! Фамилио! Што радиш, бе, бато? Одмараш, а? Тео сам ти се пожалим, брате, раскинуло сам с девојку, бе, бато. С Јелену. Па ти ли то, бе, наплакуеш, бе, будало, бе? Ма дај, бе, си нормално, бе, па не Кенја Јелена сникер си, бе, брате, бе, па ние једина, бе. Че изађемо сад неки дан, бе, ту кафану, че нађеш другу. Ајде! Шта кажеш, бре? Тежак си човек и кад мени тешко чак, брате. Довиђења. Ало? Јелено? Шта кажеш, ниси љута? Ма не зезај! Ај се нађемо у седам ко сладку кућу да те водим ко Дарсу на славу. Ај молим те, секо. Идемо мало да се загрцнемо са коскице од осличи, а? Па тако је, бе, ајде. Ајде, љубим те, видимо се тамо, брапо. Спреми се од украсну кесу за славу, знаш, 50 динара што има Свети Никола, као изгледа озбилно. Са свечу, брате, помирил сам се с Јелену. Ајде, бабче, љубим те.